Evo Dino ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo The Run Training i ljudi, vidimo se dok ja ne uđem u tu igricu. Ćao. Evo nas ljudi. Pa, otkaži. Idemo da igramo. Idemo. Ok, evo ga. Žmigavac, koči. Ne. Evo kako su. Nema. Idem. Skoči. Znači davaj prođe pa da ja ubacam. Pa ovan mi. Ja neću prvi. Daj mi speed kako god. Ajde. Sada. Ne, tako. Ako uspijem preći misiju, bit će odlično. Ne, ne. Aj još je. Vidite, možete li mijenjati ovdje. Malo ja ću ovako. Evo šmigavac. Koči, motaj. Sada. Koči. I sada. Evo ga, smotali smo. Bježi, momak. Bježi, momak, vidiš da vozim. Evo! Prešli smo misiju, odlično! Odlično, ljudi! Prešli smo misiju. Ok. I to bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like i vidimo se. Ćao!